jesam li ja tebi ikad proda germu, a da s tebi nije diga kruv? Jesam ikad? Nisam, zato što sveto ima stalno kvalitetnu robu, da. I tako svaki dan frišku. Da. E, sveto, germa ko germa, kvasac ko kvasac, da nije moji rukuma, daj molim. Dobro, a sad ti meni reci, misliš ti da je meni lako tebi davat za tvoj sir 50 kuna za onaj komadić? Ali ga isto kupujem, kupuje ga i cijeli Oštrovac. Pa kupuješ, moje sveto, kupuješ, a zašto? Zato što u Krasincu takav dođe 80 kuna. Da, zato ga kupiš. A znaš šta, ni šećer više neću kod tebe kupovati. U Krasincu je 7 kuna. Jesmo vidjeli? Jesmo. Eto, baš jedva čekam da vas vidim da lijepo idete pješke za Krasinac. Eto. Ma joj, pa nemoj ti više misliti mojom glavom. Ići ćemo pješke u Krasinac. Ma taman da snijeg pada. Pješke. A tvoj dućan, sveto, za koji dan bit će sasvim prazno. Baš vas gledam. Vidit ćeš, sveto. Kako po snijegu, ovako poskakujete do Krasinca. Da, poskakujemo. Ajmo, lopove, bježi, ajmo.